Dobar dan, poštovani gledaoci, provodadžije. Opet spajaju srodne duše, a danas se nalazimo u Staroj Pazovi, gde ćemo našeg kandidata upoznati sa kandidatkinjom. On prvi put učestvuje u našoj emisiji, u pitanju je gospodin Stevica. Čuli smo se telefonom, ima veliku tremu, nadam se da se opustio umeđu vremenu, a doveli smo mu Ninu, koja se drugi put prijavljuje, pa vidjet ćemo da li ćemo ovaj put imati više sreće što se nje tiče i da ćemo je naći onog gospodina pravog. Hajde da ih predstavimo i na kraju upoznamo. Počinju provodadžije. Ja sam Stevica Velić, dolazim iz Vojke, imam 39 godina, radim čistoće. Slobodno vreme, izlazim sa društvom i šetam se. To su me podgovorili kolege sa posla. Počeo sam da radim i oni pitaju jesi se ženio. Kažem, nisam ni oženio, nemam ni devojku. Odmah su spomenuli provodadžiju. Da, evre, mislim na tako i oni me ubedili. I zato sam se i prijavio. Kako bi ženu voleo da upoznam? Nebitna lepota, lepota je prolazna. Znači, bernu, poštenu, devojke sam imao, samo koje su želele provod. Brak nisu htjeli. Isponjavao bi želje, bio bi veran do srži kao što sam i jesam. Druge ne bi me privlačile, samo ta moja lepša polovina, da kažem. Bilo bi bitno da je dobra domaćica. Pa živeli bi ovdje u Pazu. Je li to mladoženja? Da. Irena? Stevica. Drago mi je da sednemo mi malo. Može. Wow, ovo je za vas. Za mene? Za lepu devojku. Jao, hvala. Ja mislila ti za mladu pripremio. Još te je lepo. Baš mi se sviđa. Hvala ti. I ruzmarin. Pa i ruzmarin. To da vuče malo na žedin. Budana na svadbu. Super, baš mi se sviđa. Kako je lep cvet. Kako si mi, Stevice? Jesi se opustio malo? Pa jesam. E, dobro, to mi sviđa što čujem. Znači, bit ćeš spreman da osvojiš kandidatkinju. Trudit ću se. E, dobro, sviđa. Kad si imao posljednji put devojku? Posljednji put devojku? Da. Pre 6-7 godina. Pa dobro. Umeđu vremenu si se malo onako uživao. Previše sam se povukao. Povukao si se? Da. Što to? Pa, zato što... A te povredila neka devojka pre? Jeste. Jeste, da. Jeste. Znaš šta, to je sve prošlo. Jeste. Te si to preživeo, što se kaže. Da. A sada je vreme da proživiš. Pa. Je li tako? Da uživaš u životu. Da poklonim lepše polovini i srce ako treba. Tako, i pažnju, i ljubav, i vreme, naravno. Vreme u svakoj dobu. Pa da. Jesi ti džentlmen? Voliš da ugađaš devojci, ženi? Pa, volim. Da. Volim. Volim, takav sam, volim da iznenađim. To je baš, pa vidim ja, evo, čim si meni odmah cveće dao. Ha. Hvala ti na to. Lepšoj polovini. Veruješ u ljubav na prvi pogled? Verujem. Ako danas to bude to, bit ću baš srećna zbog vas dvoje. Pa volao. Hoćeš ti da je sačekaš u ovom restoranu? Nisi mi rekao otkud to da se ovdje nalazimo. Pa, zato što sam u ovom restoranu često izlazim. Jel da? Da. Ajde, idi čekaj tamo kandidatkinju. Stižemo vrlo brzo. Može? Može. Ajde. Ćao. Moje ime je Nina Bajić, ja sam iz Novog Sada i učiteljica. U slobodno vreme volim da čitam, istražujem, bavim se naukom, decom, psihologijom najviše. Ne mogu odmah da procenim ni kakav je muškarac, ni kakav je čovek, ali eto, pričat ćemo pa ćemo videti da li ću doneti ispravan sud. Volela bih da upoznam otvorenog, druželjubivog, da nema tajne, da nema zadrške, da nema kočnice, da prosto možemo o svemu da popričamo otvoreno i iskreno. Šta je danas uspeh? Uspešan je onaj koji
je zadovoljan sobom, tako da eto, dovoljno je da bude zadovoljan sobom i onim što je uradio do sad u životu da bi se smatrao uspešnim. Tako da ako je takav, super. Što se mene kao domaćice tiče, ja sam nula, tako da ako bi znao da kuva, bilo bi super. Što se tiče ljubavi na prvi pogled, ne mislim da je moguće, ali mislim da je moguća privlačnost koja kasnije može da preraste u neku ljubav. Ako se prosto priče slože, sve može da se desi. Osjećam da će ti se možda dopasti ovaj kandidat. Pa hajde da vidimo. On kaže da je obećala. Baš iskren, znaš. Da. Nadam se da ti se to dopada. Mm-hmm. A nisam te pitala, onih prethodnih kandidati, ništa nije bilo? Ne, nije to. Nije to. Dobro, vidi kakav džentlman, uzom je cijeć, sigurno i za tebe nešto pripremio. Da. Tako da. Za početak dobro. Za početak dobro. On te čeka u ovom restoranu tamo. Dobro. Pa srećno ti bilo. Hvala puno. Ajde da te udam. Ajde da vidimo, jel možete? Ja mislim ja da možete. Ja se nadam da možete. Ajde, srećno. Ajmo, hvala. Tu sam ja negde. Zdravo. Zdravo. Ja sam Nina, drago mi je. Stevica, drago mi je. Ovo je za vas. Aha, hvala puno. Zdravite. Hvala puno. Ja imam problem s očima, tako da ako nemaš ništa protiv... Ma nemam ništa protiv. Stevica, jel? Da. Stevan. Stevan. Se zove Stevan ili Stevica? Stevica mi je kršteno. Stevica, ime. Kršteno. Da. Aha. A Stevan me zove. E, prvi put sam u Staroj Pazovi i sad gledam koliko je lep grad. Jesi baš iz grada? To je Varošica. Varošica? Da. Tako se... Opština. Aha. Nisam iz Stare Pazove. Ne? Nego iz Vojke. A to je selo, mesto neko selo. U okolini? Da, da. Pa živiš tamo ili si u gradu? Pa i tamo i ovdje. Zbog posla koji postavljaju? Pa da. Da. A čime se baviš? Radim u čistoći. U gradskoj javno preduzeće? Da. Do. Da. Dobro, pa ja sam u prosveti, ja sam učiteljica. Iz Novog Sada sam. I zato kažem, nisam bila na ovoj strani. Lepo je čisto. Da. Baš je lepo i čisto. Koje sam godiš? Da. 86. 86. I još se nisi nisam, ženio? Nisam. Ne, decu? Ne. Što? Pa, ajde, ispričaj mi tužne priče. Bolje da ne pričam. Što? Pa svi imamo... Rastužit ću. Svi imamo tužne priče, imamo prošlost, pa ja sam bila verena, pa nije išlo na kraju posle 9 godina. Šta da radimo? Ne mogu da gledam na oči od ove, išli smo na neku ekskurziju. I sad nakupilo mi se prašine i svega. U zoološkom vrtu ne mogu da dođem sebi 3 dana. Pa dešava se to, prašina... Pa i sa decom, znate, ima ih mnogo, bude ih po 30 u odeljenju, mislim. Mi sad idemo, ceo dan smo šetali po zoološkom vrtu i oni hoće da diraju one životinje i sve i svašta i onda trče, a moram da budem oko njih. Hvala lepo. Hvala. Da, prijatno. Tužne priče, ja volim da slušam priče. Tužne? Pa i tužne, što da ne, evo živeli. Ajde, nek ti živi zdrav. Kaži mi, šta si ti radila? Bar. Varala te? Da. No, džukele, ispričaj mi. Je li bila neka ozbiljna, neka sa kojom si mogao sa kojom si razmišljao, porodica, deca, da, sve, jest. Da, pa šta se desilo? Pa njen čao. Roditelji se mešaju, da, pa, to je pa kao. Neću sad o tome. Da. Dobro, nećemo detalje da se ne prepozna i to, ali u principu, da, znači ti si slomljenog srca. Jesi. To je bilo pre 10-15 godina. Mm-hmm. Zadnji kad ne treba. Kad ne treba. Da, kad čovjek treba da se... Nju sam hteo i da je zaprosim i da je oženim. Isto iz mog sela. Da. Znamo se. Da. Znači zna se naši. Da. Zna se i... Porodice se znaju, odrasli, ba malte ne zajedno i to, da. Odrasli zajedno. Da. I od tada ti ne možeš da se sastaviš i da negde sebe definišeš. Ne. Da. Posle toga sam pokušao, ali... Nije to. Mm. Pa šta tražiš konkretno? Mislim, kako zamišljaš tu zajednicu? Prvo vernost. Mm-hmm. Iskrenost. Vernost, iskrenost. Kako si u horoskopu? Bik. Dobro, izvini. Jeste, možda, ništa. Možda što... Ali šta si ti u horoskopu? Škorpije. Škorpije?
Ja sam karakondžula, ja sam veštica. Nisam. Ali ne, za porodicu to je, za porodicu to je sve. Porodica je sve. Da. I kuća je sve i dom je sve i prosto u tom pravcu razmišljam. I sad što sam se posvetila nauci i prosveti, pa nisam nikada išla u tom pravcu nekako. Nije išlo isto negde priča 9 godina i onda prosto se nismo razumeli više. Bolje tako nego da smo završili u braku i deca i sve ostalo. To je najgore. Da. Moji su se rastali kad sam imao 10 godina. I to je nešto na mene uticalo. Da. A braću, sestre ili imaš? Imam sestru i brata rođenih, imam polubrata, polacu. Da, ja sam jedinica, ja nemam taj osjećaj. Pa. U tom smislu, ali lepo je kad imate nekog. Mislim, mnogo lepše nego ne da ste sam. Ne moraš persijati. Da, dobro. Mislim, mnogo lepše nego da si sam. Da. Kad si sam, onda si okrenut samo sebi i prosto sve moraš. I onda si, samo bi sebi kupio. Ima i toga, da, onaj ko odraste tako pa se razvije tako, onda sebičan bude, zna da bude sebičan. A meni je, mislim, pomoglo to što sam u kolektivima stalno i sa decom i onda nekako kako njih učim da dele i da budu drugari i sve ostalo, tako i ja živim, prosto ja njih učim onako kako živim. A šta još, mislim, jel imaš neke hobije, nešto? Imam hobije da izlazim sa društvom. Noćni život i tako te stvari. Slabije, sad kad sam se zaposlio, slabije. Redko kad izađem. Nemaš vremena, da, pa državna firma, nema. Pa državna firma. Pa kao? Znam da se umorim. A ovako, jel imate vi ovde uslove ono za pecanje i tako te stvari, ne? Jel ima, jel? Jel tako nešto praktikuješ, priroda, šetnja? Volim prirodu, evo, zato sam ovde došao zbog slika. Aha, lepi ambijent. Kao u prirodi. Da. A i ovde došao zbog i konobarice dobre, kuvarice dobre. I osjećam se kao da sam u svojoj kući. Da, a jel kuvaš, jel spremaš, jel znaš da... Pa znam da skuvam, znam da. A reci mi, to gde živiš, znači to je seosko domaćinstvo, pretpostavljam imaš neke životinje, nešto, ne, ništa. Ne. Zašto sam se zaposlio? Da. A pre sam imao. Treba vreme ipak imati za to da se odvoji, da. Ja održim, ja onda držim iz ljubavi. Da, ne iz interesa. Da. A životinje ovako, kučići, mačići, jel to dolazi u obzir, jel to smatraš u redu? Da. Evo svadba. Pa svadba. Subota, da. Nije svadba, to je zovu. Samo zovu. Samo? Zovu. Znači rodbinu zovu. Aha, aha. Znači, poziva za svadbu. Pozivaju na, aha, a to je običaj ovde, da. Da. To je lepo, to je lepo. I tu ovde je običaj sad, na primer, primer samo za nija. Ja i vide se venčavamo. Znači, meni vezivaju košulje, ove peškire. Što? Takav je običaj. Da. Ko? A šta to simbolizuje? Znaš možda šta je simbol toga? Bože me prosti, znam kada se ide na sahrane da se dele peškire, ali sad za svadbe... Da. Svadbe nisam znala. Znači, flaša rakije... Da. Ne ide se sam, nego s društvom koji su se ne ženjeni. Znači, isključivo momci. Znači, mora momci. Da, dobro. Momci. Dobro. Idu. I onda idu i po rodbine, znači. Aha, to je kao ono nekad kad se ona čuturica uzme, pa se sipa rakija unutra, tako, pa sa tom čuturicom idu i pozivaju. Pa da, kao i na ispred. To su naši lepi običaji. Ja ne znam, lepo je ako smo ovde sačuvali to. To je divno. U gradskim sredinama je to sve otišlo. Dođavola, ja ne znam više. Zato ja volim ove više negde... Pazite, ja dorastam na selu. Da. Znači, mene sa selom, zbog posla, ne vuče. Nego tako da sam star pazio i... Zašto mi je u stare pazio, ja radim. Da. Znači... A reci mi, braće, sestre su ženjeni ili imaju decu, udati? Sestra mi nije udata. Braći se nisu ženili. Pa šta je to s vama? Pa nema pojma. Nemaš pojma. Meni su se svi poženili, podavali oko mene, samo sam ja ostala, mene zovu kao crna ovca u porodici. Ja sam ti tako nešto. Pritom,
jedino što me vadi je to što sam sa decom i što oni imaju decu, pa sam i sa tom decom nekako bila, ali... Pa dobro, šta misliš o deci? Koliko bi volao da imaš dece? Mislim, jesu deca važna? Daj mi tvoju neku mišljenje. A ja bih volao da imamo decu. Mm-hmm. E sad, volao bi da imamo decu. To je kao znak ljubavi. Deca su bogatstva. Jeste, sve. Vidite, meni kuća materneno centra. Da. U Vojke. Ja treba odu mnogo, pred mnogo, 5 minuta. Da. Kad žurim 3 minuta, kad trčim 2 minuta. A reci mi tu u mestu, jel postoji škola, postoji sve uslove? Postoji škola osnovna, postoji crkva pravoslavna, ono, selo je selo. Da, sve, mislim ima sela gde nema sva infrastruktura, zato pitam, prosto to je lepo ako ima. I ako ima dece u školi, to je isto jako važno. Puno škola dece. Hvala Bogu, ja sam reci mi, jel ima nešto specifično vezano za tvoje mesto, neka istorijska situacija ili... Ima. Šta se desilo to? To je bilo pre 6 i nešto godina. Mm-hmm. Bila je devojka. Da. Sad ću tu ispričati. Po imenu Vojka. Mm-hmm. Slepa. Slepa? Slepa, nije videla. Da, nije videla, da. I tu... prema Stare Pazove, između Vojke i Stare Pazove. Da. Bila neka voda. Da. Sveta vodica. Uh-huh. Devojka je išla i sad da se osveži. Tri put se umila. Da. Prvi put, drugi put ona kao da progleda. Treći put ona vidi, progleda. Predivno. Jel taj izvor još to? To je izvor neki ili... Bio je izvor i kad su kopali ove velike kanale, roknuli tu... I šta bi? Žilu. Te glasno. Presekli je. Presekli je. Presekli žilu. Domaćinski, svaka čast. Hvala puno. Hvala puno. I presekli žilu i upropastiše to. Posle su 50-60 godina tražili. Nisam našao. Lepa priča, mislim, nema šta lepa priča. A reci mi, je slaviš slavu, da? Da. Koju? Svetog Jovana. Svetog Jovana, to je u januaru, je li tako? 20. januara. Da, eto, ja sam 19. decembra. Sveti Nikola. Da. A Sveti Jovan Krstitelj. Zašto je baš Sveti Jovan Krstitelj? Ajde, kaži mi, vidiš što je... Sveti Jovan važno. Krstitelj je zato što je krstio Sina Božijeg, uh-huh. Isusa Hrista, uh-huh. u reci Jordanu. Da. On je lep krstitelj. To je veliki praznik, to je bitan praznik, da. Najviše... I mi imamo taj lep običaj da proslavljamo te, da obeležavamo te dane. U Vojki najviše ima. Svetog Nikolu, Svetog Jovana najviše. Da. Njih ima dobro, najviše. Inače u Srbiji kažu Sveti Jovan, Sveti Nikola i Đurđevdan, da su to tri slave koje su najviše. A najviše slave Božić. Da, Božić je ipak, da, to je nacionalni praznik. Barnje veće, naopak. To je, da, jer se okupljate u crkvi, imate tu zajedništvo, to da. U mestu, i to je lepo. Po ulici, pa vatre. Mm-hmm, Badnjak, da, i mesto. Vatre. Barnjak spali u crkvom domu, da, u dvorištu. U dvorištu, da. A pod ulici, šta palite po ulici? Gume. Što? Gume palite na dvorištu? Pa gume palim, slama. Aha, ali to, mislim... To smo prije radili. Dobro. To sad kod nas jako teško. Aha. Jako teško. Znači, kroz celo selo, pa da li pali jedno 50-60%. Da. Svi su ti stari što sto. Nekada radili. Da. Nestali su. Da, otišli pomalo. Otišli su. Da, menja se stanovništvo, dolaze mlađe generacije. Mlađe generacije koji to jednostavno... Ne doživljavaju tako, da. Ne doživljavaju, eto. Sad ja i brat i strica, mlađi, mm-hmm. ovaj stariji mm-hmm. to hteo. Mi smo ga podržali. Da. Znate koliko košta, koliko treba. Svi će mu učestvovati i to. Da se obraduje, da obraduje nešto, da, aha, da. A reci mi, jesi putovao negde, jesi išao po svetu, jesi radio nešto, ništa, zašto? Nisam. Ne, najlepšo u Srbiji. U Srbiji, moju zemlju ne napušta. Ne napuštaš, ni na odmor? Ni na odmor. Ni na odmor? Ni na odmor. A koji deo Srbije voliš najviše, koji ti je najlepši? Ja da ne je ovo pristrasno, sad moj kraj i to je to, nego ovako. Misliš Novi Sad? Pa mislim grad, ajde, neki deo Srbije koji ti se najviše sviđa. Bio sam na Tari par puta. Mhm, mhm.
Dara mi je lepo. Jeste, lepo je. A želja mi je da odem i na Paonik i na Zlatibor. Na Zlatibor isto, jako je lepo. Ne znam, nisam bio. Treba da odeš, Zlatibor je jako lepo. Posebno sad sad su sredili i tu ima i atrakcija novih i sve. Hvala. I dosta ljudi posećuje godišnje. To je Znači, samo ne volim gužu. Gužu. Pa mora da bude gužva. Ako ideš, moraš mora da to bude... To da, ne mislim, bukvalno na, tako i... Da odeš na more negde pa da bude gužva, to misliš, onda odemo da... Ne volim more. Ne? Ne. Što? Ne. Pa šta? Možda što nisam nikad išao. Pa šta radiš leti, gde ideš? Gde se krećeš, šta se dešava? Pa idem to, pa i leti radim. I leti radiš? I leti. Pa ideš li ne more, imaš odmor. Pa dobijem godišnji odmor i taj godišnji odmor. S kim ću? Da. S kim ću? Sam. Neću da idem. Ajde, slobodno se posluži, ovdje je specijalitet, to najviše i uzimu. Ajde da probamo. Jesi ti bila u Davanu? Ne. Nisi? Ne, nikada. Deca? Ništa. Bila je ta veza 9 godina i to je to. To se završilo. Tu je bilo nekih mogućnosti, ali nije otišlo u tom pravcu. Pa vidi, to je tužna priča. Pa ali... nije, što je tužno. Pa život je dalje. Ipak... Šta? Da tu deca se... Deca pa zamisli da su došla deca i da se to završilo tako kako jeste, šta bi onda radili? Muki. Muki. Ja znam kako bi njima bio. Meni su roditelji rastali. Da, to si mi rekao. Kako si to podneo? Kako? Jako teško. Patio sam godin dve dana i posle. Malo da sam shvatio, to je tako moralo da bude. Da. A čekaj, taj polubrat što imaš, to sa mamine strane? Sa očeve. Sa očeve. Pa dobro, kako se slažete? Mislim, jeste okej, okay, ali tu se odnosi... Ko rođena braća. Pa budu, jeste, da. Ja se bude s njim rađom... Slažeš, da. Slažem se nego sa rođenim braćom. Da. A što, postoji neki problem u porodici ili... Što je ono više, ono... Ja pa ja. A ja sam... Opustam. Mm-hmm. Ja kad imam, imaju svi. Ajde, imaš još neko pitanje za mene, ja sam tebe sve ispitala. Da te pitam, gde si nabrao ovo cveće? Na pijaci. Na pijaci? Na pijaci. Na pijaci ima lepo cveće. Podar. A što si odabrao baš ovo? Svira mi se. Uglavnom ove ruže biraju. Lepo je. Domaće, što bi rekao. Pa, zato što je domaće. Samo srpsko. Domaće je domaće. Ti si baš, patriot. Podar. Pa evo, kokoške koke nosi. Da. Ja njihove jaje ne mogu da jedu. Organizam ne primu. Vrlo što sam naučio na domaće. Koke ide po olivu pa nađe crvića, nađe da. Bubu, nađe ovo, nađe ono. Drugačije ovo, jaje, ja? Kao drugačije. Da. Pa dobro, šta si mi rekao, spremaš naše nešto, ne? Znam. Znaš, šta znaš? Šta te interesuje? Ma, ajde, daj nešto kuvano. Pasulj. Jel vojnički ili onaj... Domaći. Domaći, onaj... Domaći. Širok. Širok. Kolače znam da napravim. I kolače znaš da napravim? Ja ne znam ništa. Moraš se da te učim. No, ja ne znam ništa, ja sam tupova za to. Stvarno, ja za kuhinju ništa. Nula. Držim, što bi oni rekli, držim stvari u rerni. Garderobu. Jer ne služi mi ničemu. Zaista. Koje kolače spremaš? Kifle. Kifle? Kifle. I kifu znaš da zamesiš? Svaka ti čast. Pa ti treba sudaš, ne da se oženiš. Ti možeš sudaš odmah. Eto, muka me ne tera. Pa da, život je, vidi, nekom je majka, nekom je maćeha. Pa da. Definitivno. Pa da. Izvini, moram do reca. Nema problema. Dobra hrana. Jesi se najela? Ja jesam, ja sam, ti nešto, nešto nisi. Čaprkam. Ne znam, nešto mi je čudno ovo meso. Sad pričam baš sa ovim čovekom, ali dobro je, ukusno je, lepo je, ali možda ni ja nisam toliko gladna. Moguće da i do mene. Da, dobro. A da. On kakav ti je?
Jao, muka. On je toliko namučen, toliko je tužan, toliko je pun nekih ružnih emocija i tuge. Baš, popričali smo dosta i vidim da je dobra jedna napaćena duša. Mm-hmm. Da. Ali naravno, i on zaslužuje da, da bude srećan, naravno, da upozna pravu devojku. Da, i sigurno sam da bi se sve to i promijenilo, i njegov način razmišljanja i sve ovo što je doživio do sada, da bi mu to neko poznanstvo... Pa sigurno, služio. Vidi, da kaže da je sam i da dosta toga mora sam, zato nema i volju za mnogo šta, ali kada bi možda to radio u nekoj zajednici, to bi imalo smisla i onda bi prosto i drugačije interesovanje imao u životu i drugačije bi se organizovao i sve ostalo. On sad ovako kako je organizovan je kao samac da. I zato vidim da je jako tužan. Idem ja da vidim sa njim da popričam, čini mi se da je završio, pa ću uskoro da dođem. Nema više toliko, prolazi vreme. Limitirate nas ovde, dobro. Vi ako budete želili, vi ćete se dogovoriti nasama, ali tako? Idem sa njim da popričam. Može, važi. Vi ste baš dosta pričali kad vas ja nisam špionirala. Čak sam vas pustila nasamo da se ispričate. I kako ti to sve deluje? Lepo. Ja da? Ti deluje ozbiljno? Da. Znači... Zarekao sam se da ničije ime neće se tatuirati. Njeno bi tu i se tatuirao. Stvarno, pomko ti se dobro. Da. Nina ovde da piše. Da. Nina, ja vičem Nina. Vičeš Mina. Voda se ne ljudi. Dobro, pa sam te rekla da ne pogreš kad budeš tatuirao, bilo bi... Onda će... Inače, ona je ljubomorna. Zamislite mi Mina. Poludela bi. Ajde, idi još malo. Ja bi odmah ženio. Pa ka, mada to je crkva, ne znam da li imaju termin. To mora da, a ne, mora da se vadi i krštenica. Ma u drugoj crkvi, to bi ja preko veze. I ali krštenicu izvadio se, to mora. Sve preko veze, samo ako ona pristane. Dobro, ajde, idi tamo, čekate ona. A evo i mene. Evo je. Kako ste mi vas dvoje? Pa. Pa fino. Ja moram da ti otkrijem nešto šta mi je rekla, smijem. Kaže, zarekao se da nikad ne bi istetovirao ženino ime, dobro. Ali tvoje bi ovde na srcu. Ne, kakve tetovaže nikako, ne dolaze obzir. Ne bi se. Evo, pričali smo sad o motorima baš, ja kažem, kako volim motore i sve. Ja mislim da sam jedina na planeti koja je vozila motore nije istetovirana. Eto. Znači, ništa tetovaže. Ne volim tetovaže, ne znam, to mi je nekako... Meni bi to bio kao dokaz. Ljubavi. Ne znam, mislim da postoje mnogi drugi načini. Od cveće, dokazuj svaki dan, kupuj cveće, samo nemoj da se tetoviraš. Mislim, moji saveti je ti kako hoćeš. Pa da. Mi za tebe imamo poklon, hvala tebi za cveće, a mi za tebe medela slatki paket, izvoli. Hvala. Nadam se da voliš slatkiše. Pa, slabo. Slabo? Pa volim. Pa ništa, ti onda pozovi kandidatkinju da dođe za koji dan, pa da se malo još ispričate, a i da posluži slatkišima. Pa važi. Može tako? Može. Hvala tebi puno na svemu. Ja vas puštam da se pozdravite, pošto mi moramo nju i sa drugim kandidatom da upoznamo, pa da čujem otiske. Može? Može. Ajde. Nisam tužno rekao, može. Jel može ili ne može? Ne može. Ne može. Bilo mi je drago pa da meni, smo se upoznali. I meni. Svakako, videli se ili ne, molim te, prestani da razmišljaš negativno. Moraš da shvatiš da je život pun uspona i padova pa i da imamo i lepe i ružne stvari u životu. I da moramo da se borimo. Znaš, borba je jako važna. Jesi. I samo pozitivno razmišljanje, sve kreće iz glave. Da. Tako da razmišljaj da ćeš biti srećan, zaljubljen i pun života i tako će biti. Pa naravno. Ona se meni sviđa. Ženio bi je od... Najviše mi se dopalo. Svekolje. Sviđa mi se kako priča, kako razmišlja. Pripremio sam cveće i za nju i za voditeljku, pošto su oba dve lepe. Volao bi se ponovo da se vidim s njom. Ako me mene ne izabere, bar da budemo prijatelji, drugari. Lepše polovine, nek mi se jave. Na broj telefona 062-19-40384.
Nakon onako sunčanog i lepog dana, danas nas je dočekala kiša, ali provodađije ništa neće sprečiti da spoji srodne duše. Vidjet ćemo ko će se Nini više dopasti. Mi smo došli kod našeg drugog kandidata u Slovac u blizini Valjeva. Tako da vidjet ćemo šta on radi. Već je učestvovao jednom u našoj emisiji. Iz nekog razloga se nije poklopio sa našom kandidatkinjom. Da li su ga neke žene zvale, saznaćemo. Ali za početak da ga predstavimo, pa ćemo kasnije da ga upoznamo sa Mladom. Ja sam Avramović Sloboda, Sloc. Imam 38 godina, bavim se poljoprivredom i radim na poslu. U slobodno vreme odmaram i volim da pogledam film i muziku. Voleo bih da upoznam iskrenu, poštenu i dobu. Izgled mi nije bitan. Ja sam prema ženama dobar. Pa živeo bi ovde, bio je podrška, mogla bi da radi, ako imam stao škole. Imam čerkicu, ali nisam ni stan 12, imam čerku, 4,5 godine. Ja bi voleo da se ženim. Gde si, mladoženja? O, pa ti dolaziš da me pozdraviš. Ćao! Kako je? Mogu da uberem jedan cvet? Može. Hvala. To mama sve... Ajde, stanemo tu. Ovako kao komšije. Preko terase. Može? Može. Prvo ovaj cvet obavezno kandidatkinji da daš. Dobro. Šta ima? Nema ništa. Kako si? Dobro je. Ima li treme? Malo. Nije valjda. Kako to, bre? Ti si već učestvovao. Pa, jesno. Jedno. A? Jedno. Jednom ko nijedno. Šali se. Dobro. Šta je bilo s tom kandidatkinjom? Jeste se čuli? Nismo. Dobro. Ne veze. Su te zvali žene? Jesu par komada. Par njih. I? Pa, imaju. Neće ni jedna da dođe. Ni to. Pa šta? Jel si uspio neki kontakt malo dublji da... Nije dublji. Ne, ovako ste se samo čuli, nešto niste se poklopili i to je to. Da. Pa dobro, nema veze, zato smo mi to danas. Da popravimo tu situaciju. Da. Jel da? Da. Kako noga? Dobro je. Dobro, možeš sve. Može. Dobro. To je bitno. Kako ti je lepo ovde, evo, jako je pala kiša i cveće tu prelepo i grožđe. Pa mi ko da smo u Toskani. A? Pa da. Vjerojatno od ovog grožđa praviš i vino. Da. Pa sve to je potaman za našu kandidatkinju kad bi došla ovdje. Da. A jel bi ona imala ovdje gdje da radi? Pa imala bi. Dobro, ti bi joj pomogla da nađe posao? Pa da. Dobro, to je isto bitna informacija, pošto ona je inače zaposlena. Ali dobro, ti ćeš i sve ispitati. Da. Gdje su tvoji? Tu su kući. Ajde ih ja pozdravim, možeš? Može. Ajde. Sećaš me roditi. Kako se ne sećam. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste mi? Dobro je. E, lepo izgledate, moram pa, priznati. U 70 godina. Ko bi rekao toliko da imate? Pa, toliko ima. Ali držite se zajedno čitavog života. Ljubavna priča za primer. Ja bih to tako je nazvao. Kako nam je sin? Pa, dobro je samo. Treba jel slušaš? Da se... Sluša, ali... Ne sluša ono što treba da sluša. Nikako da se oženi. Nikako da se oženi, baš tako. A oženit će se, o tom potom. U im Boga. Hoće sigurno. Sigurna sam u to. Ako vi kažete, možda će biti tako. Pa, kvalitetan je čovek. Pa, ima ga i na kilo. To je bitno. I pravi domaćin. A ima od koga i da nauči. To isto je jako bitno. Imao je ako je hteo. Ako nije hteo, ne vredi, ne pomaže ništa. A čini mi se da je hteo. Pa, nešto jeste, nešto nije. Ali jako je bitno iz kakve porodice neko dolazi. Pa jes, to je. A vi ste stvarno pošteni ljudi. Šta ćeš, radilo se,
steklo se to što ima. Bili smo najsiromašniji u selu pre 40 godina. Sad smo zavidni svima, ali da. Nema ženitbe, nema. Pa bit će ženitbe. I to je stvarno za svaku pohvalu. Nije lako od nule krenuti i sagraditi sve. Znam, baš tako. I uspeli ste u svemu tome i da održite brak. Pa, budi Boga. Šta ima novo kod vas? Kako vam je sin? Vidim da noga prolazi polako. Pa, prolazi. Normalizuje se sad. Još ide na kontrole i to, ali šta će mora. Treba pozda počne da radi i tako. Vidim ja, vi ste pripremili ovde kafu za celu ekipu. Pa, budim Boga. Pravi ste domaćin. Mama, vi? Isto. Isto. Ništa se nije promenilo. Dobro. Samo žena da dođe, pa će onda biti ovdje veselje. To je najbitnije. Prava snajka. Yes. Mislim, ova danas je možda takva. Sad ćete, možete i vi da ispitate ako budete htjeli u nekom momentu. Možda za početak da ih pustimo nas samo. Pa onda ih pustimo nas samo normalno. A posle ćemo mi da ih uklatimo u mašinu. A, mama, mi kad krenemo, nema beganja. Nema. Kako smo oni dogovor, tako nek put. Naravno. Ne idem ja ko mlado, može. Ti se opusti još malo. Relaks, stižemo vrlo brzo. Vi isto uživajte, danas malo ćemo ih zajedno posmatrati, vidjet ćemo šta će biti. Ajde, opusti se, sedi negde i stižem sa njom. Sad ću da ti kažem dve bitne stvari. Da. Prvo, to su moji roditelji, da znaš. Tako da ćeš verovatno i njih upoznati danas. Ako se, tu... Sa mamom i tatom ovde upoznajem. Dobro. Da. Dobro. A druga stvar je da je on stvarno okej i super čovjek, malo je stidljiv. To je jedino što imam da ti kažem ovako za početak, ali inače je ovako fin baš. Ima tamo mnogo životinja i mnogo da, svega. Da, vidim da je baš ono selo. Seoska sredina par excellence i vidjet ćemo šteta što pada kiša, kažem, pa ne možemo da odemo da obiđemo sve, inače volao bi da vidim. Možda presene umeđu vremenu, ali ti za početak skuvali su kaficu roditi. U, to može. Eto, to ajde, može. Ovuda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kojim redom sad od domaćina? Nina, drago mi je. Ja sam, otac. Doženje. Nina. Nina, drago mi je. Jel ja idem sa one strane, jel? Dobro. Mama i tata odlaze. Da, i kafa. Jao, i hvala puno. Jel ovo, jel slatka kafa? Gorka. Gorka. Ima šećera. Da, dobro. Dakle si? Ja sam iz Beograda, živim u Novom Sadu. Učiteljica sam. Zbog posla sam morala da pređem za Novi Sad. I nisam ikad bila u ovom kraju, mnogo je lepo. Zatim, koje zgodište? 90. Ako ti? 85. 85. Pa šta si čekao do sad? Nisam čekao. Nisi čekao, radio si na tome, ali... Ja, imam ja ćerkicu. Imaš ćerkicu? Da. To je divno. Koliko ima godina? 4,5 godine. I... Nije samo sa majkom je tamo. Aha. Nije mogli zajedno. A jesi bio u braku baš? Nito, ili... nisam. Van već. Aha. To bi... Pa dobro, ali dolazi dete, bude ovde i... Pa idem ja tamo, vidim. I... A da. Gde je tamo? Mali Crnjenci, to je kod selo, kod Lazarevca. Aha. Pa dobro. Mislim, odnos je u redu? Pa sa detetom moram, tako kako da. Zakon procedira i to je to. A dokle je to tako, do punoletstva njenog? Pa da. Plaćam alimentaciju, ja radim u Riku, na kopu, plaćam alimentaciju. U Lazarevcu na kopu, ne? Da, Lazarevcu tamo. To potpada pod isto? Pa isto, da. Reci mi, pošto nisam bila u ovom kraju, gde, šta pripada Valjevu, jel? Pa Lajkovac Valjevo, da. Lajkovac Valjevo. Da. A reci mi, jel ima ovde negde blizu škola ili vrtić ili ima nešto? Lajkovcu, ima i u Lajkovcu, ima i vrtić i škola ima. Mislim, prosto ja ima i... Ja uvek to volim da pitam zato što sam ja vrlo posvećena svom poslu i... Ima i u Bajevcu tamo selo, tamo kod Stepanja u Bajevcu ima i tamo škola, ali tamo sam 8 razreda.
8 razreda da, samo. Da, osmoljetka, da. Pa dobro, reci mi, vidim da je domaćinstvo. Da. Je li imaš neke životinje? Imam, ovdje, malo ovaca, svinja, krave. Ovce i svinje? I krave imaš? I tebe imam malo. Stvarno? Da, da. Pa, je li to držiš ono kao poljoprivredno gazdinstvo? Da, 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 kao poljoprivredno gazdinstvo, da. I je se isplati to? Pa, ne bi ga isplatiš. Dobro je, a? Da, malo prodam, malo za sebe, malo prodam neko jagnje. Mesa ili da, celo da, zakon, jagnje? Da, da, zakon je za sebe, nešto prodam, sve ima višak, ja prodam, isto tako i prasiće. Da. Tak, pa dobro. Kravu za sebe držim, malo ne. A je li ima mlijeka? Je li ima, pa muda sad će sišta i tele još. I sira i svega, sve, znaš sira, da praviš? Prema, to većinu majka. Majka pravi. Da. A reci mi, mislim, ajde, to je pretpostavljam bila vam bračna, jel, kažeš, zajednica da, i to, da. A šta, ništa se posle toga nije desilo? Nije. Ne? Što? Pa nije moglo i... Pa šta tražiš kod žene, pa se ne da? Pa samo iskrenost i da ne sluša druge. Ova je slušala mamu i sestru i... A mešali ti se u to, vezu? To, baš to. Da, a tvoji mama i tata, oni ne, se neće mešati, ne, oni... Ne. Imam i gore sobu, kod mene gorku paci ovo predsoblje, nevni boravak. Da, vidim da ste se skućili lepo, domaćinski. Imam ja svoje stvarno. Gore, mama, oni su ovdje i tako. Aha, odvojeno domaćinstvo, da. To je lepo. To je lepo. Dobro, a šta radiš, još čime se baviš, pored toga što radiš na kopu i životinje, jel voli, imaš neki hobi, nešto? Pa slušam muziku i to filmove i tako. Kakve filmove? Ideš u bioskop? Ne, idem, idem tako na televizor i tako. Tu, tako, izlazci, pa, ništa. Pa idem slabo, idem i sa drugarima, idem kad je puno lesko, idem vam, kad kolege prave. A kad je nešto namenski? Da, kolektivno, kad je događaj neki, da, kolektivno, da. Kolektivno. Nigde nam tako. Dobro, imaš ti neko pitanje za mene? Daj mi šećer, samo daj mi da sipam šećera. Kašičicu mi donesi. Dođe. Šta ima? Kako je stidljiv, bre. Jel da? Jeste. Ali cvetić, kafić. Cvetić jeste, i kafica i cvetić, ovo je domaćin, pravi. I da ti ja kažem još jednu stvar. Pići ručak. E, i doček. Znaš, roditelji, ipak je to jedan nivo da to bude da. Ozbiljno i da se to odmah stavi do znanja i iskreno čovjek, eto, lepo i što ima čerkicu, ima dete, to je lepa stvar i vidjet će. I blizu imaju škola. Jest. Tako da. Ja to uvijek pitam, zato što prosto posvećena sam svom poslu i volim to i volim da znam da postoji mogućnost da nastavim da radim ono što volim i što znam. Da, dobro. Mislim, tek ste se upoznali, pričat ćete još, tek ćeš ti da doneseš sud. Idem da vidim da mu treba neka pomoć. Oko kašičice. Oko kašičice za šećer. U stvari idem da te tračarim malo. Ajde. E, mladoženja. Kako je? Dobre. Ti se opustio malo? Čini mi se da je. Znači, njoj, idem da vidim da li mu treba neka pomoć oko kašičice. Stvari, naravno, došla sam da vidim s tobom kakva je situacija, da li ti se dopala, nije i to. Pa, lepa je, dopala. Ona je učiteljica. Da. To je super. Super. Pogotovo i za čerkicu. Da. Moći se da je pomaže oko domaćeg zadataka kada krene u školu. Da. Ili imaš nešto da mi kažeš za nju, posebno? Pa nemam, lepa je. Okej, ti ovako za početak. Da. Dobro, lepo si je dočekao kafica, cveće. Da. Pita je da li će još nešto da popije. Da. Ja ću da pomognem posle tvojim roditeljima za ručak. Čula sam da su to pripremili i obavezno ako je prestala kiša da je pokažeš posle životinje. Da, hoće. Ajde, ali sad idi slobodno tamo da se vas dvoje malo ispričate. Zaljubio se, vidimo ja to u očima. Je li stigla kašičica? To, hvala. Reci mi, jesi ovo iz tvoje bašte ubro cvete? Da. Je li majka dala ili da, si... Da, ne. Da nagrabusimo i ti i ja. Ne. Šta ćete popiti? Ništa, samo kafu i to je i više nego dovoljno.
Ja inače ujutru obavezno moram kafu da popijem. Pa i ja, dok ne popijem kafu, ne mogu da, ja da se pokrenem uopšte. Pa ja sad ne radim, ostam tu povredu i tako. Kakvu povredu? Šta si radio? Nogu, skotni glavu. Na povredu. Na poslu? Da. Povreda na radu, to bude se povreda na radu, da. Što postoji bolovanje, sve to. A reci mi neki sportovi, nešto? Ništa. Od svog sporta, samo poljoprivredom. Pa, to je dovoljan sport. Dovoljan, to je. A reci mi te ovce i to, jel vodiš ono na ispašu, na pustam, glade? Puštaš? Da, samo ovce. Šteta što pada kiša, volila bi da vidim to. Imaš kokoške? Imam i kokoši tamo. I jaja domaće, sve domaće, ne? Sve u naše leće domaće. Sve domaće, sve kako treba. Sve kako treba, neko da. Ovo kupovno. Da. Da, pa dobro, imaš ovde Kako te sviđam ja? Pa fin si, dobar si dečko. Da bi živjela na selu. Pa ne znam, pravo da ti kažem, ovo je, morala bi da vidim... Jel ima uslova da radim ono što... Normalno, ne bi ja nikad i ona je radila, isto ne bi je branio. A šta bi morala po kući da radim? Pa, kućne poslove sa. Šta to podrazumeva? Pa, spremanje ručka, ja ne znam da kuvam, šta ćemo onda? Je. Ja stvarno ne znam da kuvam, ja sam gradsko dete i sticajem okolnosti, nisam i morala da naučim. Da, nije tela. Nije me život natero. Da. Nauči se sve, tako je, tako da. Je. To je istina. Šta još kod životinja? To nemam samo kod životinja. To, kad sam ja to čale sve namiriva, sređiva, kad ja dođem posljava i tako. Da. Dvorište, imaš veliko dvorište? Pa imaš... imam. Kuće? Imam tri. Tri kuće tako? Imam dole dva. I jedna sam videla ovdje. Ima, jedna ima tu zgradi. Na sve je lajalo osim na mene. Samo na jednom su zgradi. Tu jedna ima gore kod životinja. Ali imaš onog psa koji ide... Ne. Sad treba da... Imam, ideš... moram sad neko stene da nabavim da to vidim. Da ide sa ovcama. Da. Ali mora ići malena da sluči. Da. Ne može malo. I tu postoje neke rase koje su baš specijalno za to. Mm. Pa dobro, jel nema devojaka bre ovde u kraju, nego mora ovako? Nema. Gde su? Otišle sve. Otišle, udale se. Da. Završile. Da. Pa dobro, šta bi ti kako ti zamišljaš sad to dalje? Da se oženiš opet decu? Pa da, decu. Tako, pa jednom dvoje. Dvoje? Da. Voliš decu? Da, da ja u malu strašno ovo. Pa normalno, kad deca su najveće bogatstvo. Da. Pa dobro, šta da ti kažem? Šta još možda mi kažeš o tebi? Jel neke hobi, jel putuješ negde, jel ideš negde? Slabo tu nema. Pa po Srbima? Pa slabo. Da i sam. I tako. Idem ovako kad idem preko firme na more. Na to. A imate to, jel? Ima. Da, a gde idete? Uglavnom Crna Gora, jel? Crna Gora ima. Vruj ima, kuda. I banje i to. Banje, da. Pa da. Sad ću za banje, morate odbog noge išli za banje da tražim da idem. A daju sve. Daju, dobro daj, je, dobro je, to je dobro ako ispoštuju. Poštuju, to se tiče, poštuje se sve. Da. Dobro, šta te još zanima? Ajde tebe, ja sam tebe sve ovde ispitala. Imaš, videla sam da imaš ovu grožđe, praviš da. Vino ili da, nešto. Da, imam gore po Ibeja, ali isto vas Bela voda pokupom, da. Pa jel praviš vino od toga ili nešto što možeš? Prodajem, većina se prodaje, pravim neki put i pravim, ali kako kaj. I ja sam imala, dok sam bila u Beogradu komšiju, on je imao dve vrste, crno i belo, i onda smo stalno brali i on ima podrum, pravi podrum, da, i onda prave, da. Ali oni baš prave vino, baš su tome posvećeni. Ozbiljno je to za održavanje. I treba. I treba dosta da se uloži da bi se održalo i da ispadne tu kako treba. Pa dobro je, praviš rakiju, praviš što imaš voće? Ima voće, pa ovoće mi ljudi održavaju voće. Stvarno? Ima voće. Šta imaš, šljivu? Šljivu našu, da, ranu. E, to je posao. Mađor, jabuke, kruške. Ubre, pa ti si pravi. Jabuka ima i krušak, ali nema kao i godine, slabo su rodila. Jel? Ove godine? Neprskam slabo, a. Pa ne prskam ni grođe, ne prskam ništa, sve. Upraškali, bravo. Tako kako Bog da, tako bude. Tako, da. I koliko Bog da, toliko stane. Je, ali... Nešto malo ovce pokupe, kad otpadne i tako. Pa dobro, vidi, to je lančana reakcija, svi siti i... Da, i uvijek da sve ima. Jest. A reci mi, praviš rakiju toga, jel? Da, pa ovo je naša domaća rakija. Stvarno?
Da. Daj da pomirišem da vidim kako je. Ovaj, to je, bre, ti si bre pravi domaćin. Prava. Ja ne volim nešto alkohola, ne pijem, ali ja ne, ne, ali vidi, to je ipak rakiju. Da kad... ja ne pijem, niti pušim. Ne puš? Ne. E, ja pušim, ali ne pijem alkohol. Ovaj, ali je, kad vidim tako naše domaćine koji prave, to je prava stvar. Da to ne smemo da dozvolimo da izumre nikad. Pa mi smo sad ove godine... Imaš kazani sve? Nema, mi znam imam, ali smo ispekli sad ove godine išli dosta rakiju. Ja? Pa prodaješ to? Pa prodajem, da. Prodajem. Nešto za sebe, nešto prodaje, da. Da. Pa dobro, jel, ovaj, šta si završio od škole? Mašin bravar. Mašin bravar? Da, bravar je. Što bre nisi išao dalje? Pa da. Nisi volao školu. Nisi volao. Ne, sve neki koji ne vole školu. Kako bre ne voliš školu? Škola je prava stvar. Hoćeš sad da učiš čerkicu kako ne, treba. Ne, ona mora da ide u školu. Ona mora, jel? A ti da ne nisi, bude na tatu. Ti nisi morao. Dobro, braća, sestre, imaš nekog? Imam sestru i brata. Brat ima 4 dece. U, svaka mu čast. Ima tamo slika. Aha. A to su njegova dečica? Bravo, bravo. Ona je najstarija Katarina. Bravo. A mala Vesta, najmlađa. Najmlađa, bebica. Ovaj, a sestra? Ima sina i čerka. Oni su matovi punoletni. Oni su, da. Ti si najmlađi? Sin. Ja sam srednji. A ti si srednji sin? Sestra, pa ja, pa Buraz. Buraz je 91. Ja sam 85, sestra sam 94. A oni nisu ovde, jel? Nisu. Pa sestra je suda da ima. Da, dobro, da. Da bi kupio kuću tamo. Pa dobro, tebi nikad nije palo na pamet da ideš sa sela u grad? Pa ne, ne moram. Ne? Ne, ne bi nisu. Nije to to, a ovo kad imaš svoje dvorište, svoje... Svoja sunčna zgrada. Ne, pa to je dobro. Neko ja sam ti u zgradurinama, tamo nema žive... Lepo na selu. Ma kako nije, čoveč? Sedneš pod štivu i boli te ovo. Da. Tako je, nakriješ kapu i šta te briga. Da. Dobro, je tebe još nešto zanima? Volim radit, znači tamo da radim. Kad bi si udala, normalno da bi radila i to. Gde su daš? Pa radila bi šta treba da radi, mislim šta moram da radi, mislim šta moram, ne, ja ne volim ali, ništa da, ne mo, da moram. Nego ali vako prosto... i na poslu i to. Pa na poslu radim ono što volim i tome sam posvećena, pa to, volim da, decu radiš, i to mi, je, pa... to mi je važno da prosto postoji škola gde može da se radi ili to. Vrtić ili šta god, da, da, da. Samo da je rad sa decom. Pa da, pa to. Da. Ja volim ovaj da radim sa decom i to mi je, prosto tome sam se posvetila i to mi je, ovaj, to mi je važno. Da postoji nešto, neka škola ili neki vrtić koji je... Svi volimo ko im završen zanat, volimo da radi on. Ja isto. Ma vidi, niko ne voli da radi, bre. Ko voli da radi, mora. Nego što moraš radiš, ali kad zavoliš to što radiš, onda je to poziv. To više nije posao, nego je poziv, jel? Da, obavez. Jesi, ti ideš ti zato što moraš. Ja. Kako da zavoliš tamo? Šta radiš konkretno tamo na poslu? Baš u struci ili... U struci. E, pa dobro, da, tu još ima. Ovaj, a su blizu ovde oni termoelektrane i tako pa, to? Posle sam ja dole termoelektrana, posle dole imam gde ona petlja ide za kopove, tu da ja idem posle jednog 50 km od one petlje, pa još 50 km. Da, pa km. Tu još ima posla, kažem, i za bravare, i za... Električare. Da, i za električare, i za varioce, inženjere. Inženjere, jesu. Da, to je baš namenski. Varioce. Pa tu ti je dobar ovaj kraj, onda si se ti dobro školovao. Pa ti dobro. Kaži. Onda si se ti namenski školovao za to. Da, dobru platu ima. Jesu dobre plate sad, podigli su plate. Podigli su lepo sad. Sad su dobre plate. Gledam preko stotke. E, pa dobro. Dobro, daj malo, ono, alimentaciju što moram, to je mislično. Pa vidi, ti ne daješ alimentaciju, ti ulažeš u svoje dete. Pa da. Tako da neka daješ i treba da daješ. Da. Ovaj, a... Reci mi, da bi ti smetalo dete sutra da dolazi ovdje, ako dolazi to? Ne, ja decu volim. Ja nemam problem sa decom. Ja svu decu volim i sva deca su draga i dobrodošla i... to ti je najbolja stvar koju si uradio u životu. Sve drugo manje više i da stvoriš i da napraviš i ovo i ono džabe kad nemaš kome da ostaviš. Ovako, znaš ko će ti za 50 godina živeti u dvorištu. Tako da, deca su super priča. Šteta što si stao na jednom. Pa na to da nađeš kome. Nego, ovaj, pa dobro, šta je tu bilo na kraju? Jesi ti ljubomoran bio? Nis, šta si bio? Nisam ja ljubomoran. I ona je radila dole isto i radi danas danju. To meni ne smeta. I... Mm-hmm. Ona je knjigovođa neki tamo dole. Na istoku tamo.
Mm-hmm. Polje do polja, do moga polja pa njeno polje. Da, i kako sad vi to na poslu kad se vidite? Ne, ne vidimo se, znaš kada se vidimo, tamo autobusom, bilo autobusom, autobus, inače ovako se ne vidimo se. Ne? Ne, ne, i ovako kad idem da vidim dijete, tad se vidimo, nema ja sam ne mislim. Ali dete... čeka, dolazi dijete ovdje, da, dobro. Ne, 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 ne još, ne, još. Čekamo sad do subu, neće ona, da ne moći sa njim da dogovorimo. Čekamo sudsku odluku i šta. A dotle ste došli? Do ne može, ne može sa osobom, ne može se dogovoriš lepo. Ja idem lepo da dogovorimo sve, ali ne može se. Da je ona sama, pa ide da ona je moje godište, znači. Čekaj, šta si mi rekao, šta se tu desilo? Pa mešaj se majka i sestra. A ja, porodica, vidiš. Pa šta im je smetalo, šta im je falilo? Čovječe, sve je imala ovdje. Pa sve je imala. Sve u slovi imaš. Da pazi djecu kad odemo da radimo i sve. I u vrti djete i tako. Da. Ovaj, životinje si rekao da imaš? Ajde, hoćem, hoćem. Hoćeš da mi pokažeš šta imaš od životinje? Ajde. A gore je šuma, jel? Da. Samo šumetine i to je to. Pa je li ograđeno, jel? Jest, jest. Izdvojeno sve, a. Da. Ima problem sa vukovima, a? Nema to ništa? Nema, dobro je. Nema, ni sa šatalom, ni sa vukovima. Dobro. Ko neka lisica dođe. Jel? I nema, ni nema vukova. Dobro, imaš traktor, ovdje ti rekli imaš kombaj? Ima kombaj, je tu supi kombaj. Ima vamo još jedan veliki traktor iz. Oko šupa imaš, toliko imaš traktora, jel? Ovaj, jel teraš traktor? Tera, da? Da. Ideš i radiš i... Da. Za sebe ili da za drugi? Da, za sebe. Imaš i koš, čekaj, gore ubacuješ i gore, koš. Gore, ima sad vamo, levate, ima vamo. I ti celu proizvodnju ovdje imaš, ali imaš i luk i krompir i da. Šta je ovo? Kukuruz. Sve. A šta ti je ovdje? No, i ovdje za mašine ostava. Ostava za mašine, čekaj da... E, sad idemo da vidimo krave. Opa. Čekaj. E, a koristiš onda ovo djubrivo za bašte, jel, i tako to. Jo, vidi krava. Jo, vidi ovo malo. To je nje. Čekaj, bata ili seka? Seka, muško. Seka, muško. Muško. Pa bata, znači. I šta radiš sa bikom, majke ti ga? Pa vidit ću ovdje da ga gajim, da ga prodam prije, vidit ću. A, znači do određene težine ga odgajiš i onda ga prodaš. Mm. I šta rade posle s njim? Konj. Užas. Užas, jao, kako je divan. Jednu kravu imaš sam? Jednu. Njega sad nije, nema ono dva, nema jedna dva mjeseca. Jao, i duš, pa koliko mora da raste? Mora godinu, dve dana. Pa dobro, predomislit ćeš se ti do tada. Ajmo, hladno je. Čekaj, gore su ti ovce, jel? Gore, ne možemo baš da idemo, ovdje ti je seno, sve, pa ti čitavu proizvodnju imaš čovjek. Možda i dole. Aha, i možemo i dole. Dole su svinje. Dole su svinje? Da. Gde ste vas dvoje? E, išla sam da vidim životinje. I? Ne sve životinje, doduše videla sam kravu, koju dobro. Nisam videla dugo. Dobro. I tele, koje ne znam kad sam videla. Ovaj, i videla sam pipe. Šta je pipe? Pilić. A. Pipe i ovaj...
Ovo ostalo nismo stigli zbog kiše. Dobro, da. Ali u principu i traktor sam videla i gdje mu je koš sa kukuruzama. I to je to. Ništa specijalno. S obzirom na vreme, dosta, da. Opet dosta i dovoljno. Pa da, ima on još mnogo, mnogo toga i neke kombajne tamo, one yes, mašine. Yes. Ne znam, svašta i lepo nešto. Izgleda, znaš, treba se penješ gore, onako baš, da, da. Baš etno, nekako etno. Da. Ti imala doženja, šta imaš da mi kažeš? Ostao si bez teksta. Da. Toliko ti se dopalo. Da. Dobro. Tako sam i mislila da će biti, pošto nam je super kandidatkinja. Za tebe imamo poklon, sad ti mi je dala paket, izvoli da ti uručim to odmah. I da ti kažem, da Boga mi, sigurno je kandidatkinja odgladnela, a oni su pripremili jedan lep ručak. Pa, ajde da sada ručamo se zajedno, može? Može. I onda nakon toga da čujem vaše utiske. Može, idem ja da pomognem tamo. Tamo da raspremim, pa ćemo se lepo mi kasnije ispričati nas samo. Utici su mi dobri. Pričali smo o životinjama, mašinerijama, pa najviše mislim da Polosko je iskrena i poštena, fina. A, bilo je sve okej, u principu. Zanimljivo. To je sve što imamo od utisaka, zanimljivo. Nisu za poređenje uopšte, bez obzira što su obojica sa seoskih sredina. I plus je to što je otvorio vrata svoje kuće, tako da smo odmah mogli da vidimo sve. A ovaj drugi je opet ostao, ono kao ajmo u restoran neki, nešto. Tako da, da plus za ovog drugog. Našla bi ja i poslu, ima škola. Da, našla bi se oko životinja. Dopala se i roditeljima. I ako ništa ne bude sa njom, mi se javi na broj telefona 064-477-3988. Ćao, devojke. Ja nisam za ta ruralna područja toliko zbog svog posla i poziva. Neko ko nije spreman da ide za grad. Koliko god je selo bolje, ja kažem da jeste, ali prosto ne mogu trenutno da se premeštam iz grada u selo. Dragi moji gledaoci, stigli smo do samog kraja današnjeg druženja. Oba kandidata su bila sjajna, drage dame, javite im se. A našu kandidatkinju ćemo morati kod još nekog kandidata da odvedemo, da bi je našli jednog pravog. Ukoliko želite da učestvujete u našoj emisiji, javite nam se na broj telefona 064-880-4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama, ja sam upisana X Irena X, pa možda baš sutra dođemo kod vas u kraj. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy Televizije. Doviđenja!